što vam dan, dobri gledaci, dobrodošli u moj novi video. Danas počinje prvo, znači drugo balkansko ja imam talenta takmičenje. Danas ćemo imati stručni žiri koji će ocenjivati talente mladih učesnika koji će biti nasumično odabrani i vidjet ćemo koji su njihovi talenti. Stručni žiri se sastoji od stručnih članova. Prvi je Delić. Pozdrav, pozdrav svima. On je debeo i profesionalno jede. Da. Bravo, bravo. Da. Ja ću truditi da ću što profesionalnije ocijenim, majke mi, jer sam učen za ovo. Drugi je Čoda, on je delfin i vlasnik trenutno Bine. Morali smo da iznajmimo Binu. Morali smo da iznajmimo Binu, trenutno nemamo svoju, tako da hvala delfinariji, pozdrav. Moji momci su sredili iz one firme Delfinarija, tako da došli odlično. Su... Odlično. I posljednji član žirija je 8 Miloš 8, crnogorski žir. Tako je, dobro. Samo nadam se, dan, ja se nadam, izvinite da se, dan. ne, ja se nadam da se neće, ne. Ja se nadam, ja se nadam. Ja se nadam da se neće ponoviti situacija iz 2004. ili 2005. godine, kao kad ste izglasali da ludi letnji ples ne prođe. Tako da, molim vas, ovaj put da budete malo stručni, žiri Crna Gora. Može, aplauz, može. Mija, a koliko godina imaš, odakle nam dolaziš i kako se zoveš? Mija se zove. Nije nego Mija T. Možda je Mijat. Mijat. Ne radi mikrofon Mija, ja sam te unmutovao, ali ne čuješ se. Možda je ovo pantomima, ali mi ne znamo. Mijate. Misliš pantomija. Dosta zajbanci, idemo dalje. Bogdanova žena, brat. Ona će kraja vrišti kad je ubaciš. Ajde. Da čujem, možda je i to talenat. Ćao Bogdanova žena, koliko godina imaš, odakle nam dolaziš i koji je tvoj talenat? 18. What the fuck? What the fuck? Jel ti talenat što imaš 18 godina? Jeste, dovoljno, od mene da. Od mene da. I od mene da. 4 da, idete dalje, kako si upisala na Instagram? Ali ozbiljno, da li imaš neki talenat? Ne, ozbiljno, neka da Instagram, može čuvati i give away ideje završi. Bogdanova žena je zove. Da pušim kura. What the fuck? Evo da, baka ima da ja, je čekaj, ovo, je li ovo neki prank? A čekaj, znači tvoj talenat je pušenje kurca? Jeste. A, evo možeš da nam pošleš neki video od nešto, ne, moramo da vidimo. Ili ako hoćeš da dođeš da demonstriraš, ja ću ti dati adresu. Hoću, ali Bogdanu. Oooo, ja ću... Ja sa Bogdanovom ženom čuda da radiš, čoda. E, ja definitivno ovo podržavam i stručno ću pristupiti situaciji. Znaš ko sam Bogdane? Nemam pojma, majke mi. Ako ne znaš Bogdane ko je, meni si za nju pričao. Od mene da. Da, definitivno da. Da, ja isto kažem. Od mene jedno veliko da i golden buzzer. Konfete po Bogdanovoj ženi svuda. Čodina Keva! Anabela! Koliko godina imaš? Koliko godina imaš i dakle nam dolaziš i ko je tvoj talenat? Dobroveče. Dobroveče, izvalite. Kako si, bako, prijatelji moji? Ja sam profesionalni stručni žiri. Nismo prijatelji. Evo se izvinjam se, profesionalni stručni žiriju. Odakle dolaziš, koliko godina imaš i ko je tvoj talenat? Imam 10 godina, dolazim iz Banja Luke, a talenat mi je... Pa volim da pušim kurac. Šta je ovo danas, vrati? Dobro, ovo je stvarno moja keva. Evo Jana. Šta? Ja šiljem kurac. I ja isto, tebra mi veraš. What the fuck? Reši. Okej, ko je tvoj... Jesam te zajebo, a? Sine, ko je tvoj talenat, izvoli. Sad sam ti ga pokazao, zajebo sam baku. Vidio sam da prvo ubacuje ribe, promenio sam ime. I reši.
To je zapravo jako dobro, vrete. Dobro je, realno. Ovo je talenat, talenat ti je prevara. Pa da. Imamo jednog druga za tebe. Meki has joined the room, brad. A u teba ne. Ovo je bila dobra prevara, od mene da. Od tebe da, dalje. Da. Da, da, da. Da. Ja isto moram da se složim, sviđa mi se tvoja dedukcija, znači provalio si da tražimo ženske da. Članove. Ženske talente, tako da vrlo, vrlo pametno i kuhilo. Bravo, bravo mali, ideš sad dalje, kick. Ha, nemoj kick te, bra. Zdravo, Anastasija. Nemoj da ideš. Anastasija, zdravo, koliko godina imaš i odakle nam dolaziš i ko je tvoj talent? Kurči se malo, sad ću vratim opet. Gde si pošla? Anastasija, jebeš ti nas malo. I traži oca i sreti na jednog čoveka i pita ga šta traži. Halo, bebo, bebo, stani, bebo, bebo. Čekaj, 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 nemoj da staje! Bebo. Bebo. Ko si isto ono čoveka, šta priča? Bebo, nastavi, ništa da se ne dešava. Bebo, koliko godina imaš, odakle nam dolaziš i ko je tvoj talenat? Ej, izvini, bako, ja sam komičar. Izvolite. Ide Isus pustinjom i traži oca. I vidi jednog čoveka i pita čoveka šta tražite. I čovek kaže, pa ja tražim sina, ima ekster ovde, ovde, ovde i ovde. Isus kaže, tata, čovek, Pinokio! Tebra, tebra, znači, od mene, jako nije tu male, od mene je noveliko, da. Ne znam, misliš što se možda mora negdje drugdje da priča vici, si čuo da je komičar. Tjera sada talenat, od mene da, jebi ga. Da, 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 definitivno. I od mene da. Džangla sine, reci ti meni odakle vam dolaziš, koliko godina imaš? Krnjača, brate, 16 godina. Ja je bilo kratak vic, brate, ali ne znam da će biti smešno. Ne, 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 to tvoj talenat, znači mi tražimo taj, jel možeš možda da pevaš? Tipa da odpevaš nešto? Znam da pevaš? Znam, ali sam pevao davno. Ajde, pevaj, mi želimo to da čujemo. Čujem nešto muzike danas na ovakav dan. Evo Sinan. Može. Izvoli. Šta nam pevaš od Sinana? Ono njegovo, evo kad sam se rodio. Ajde, izvoli. Može. Može. Ej, od kad sam se rodio, sreće nisam imao. Ej, od kad sam se rodio, sreće nisam imao. Pa pam pam. Samo ti si moja bila. Zašto, ne, samo ti si moja bila. Zašto si me ostavila. Samo ti si moja bila. Zašto si me ostavila. Bravo, bravo, bravo mali. Kakav si ti talenat, bravo! Bravo! Čekaj, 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 čekaj! Samo jedno da mi učiniš. Jel znaš pesmu Igram Jungle Assassina? Znam. Ajde, čujemo! Igram Jungle Assassina. Znam me razizima! Idemo, bravo! Od mene, te iskreno, ovakav talenat smo tražili, zato smo pokrenuli ovaj show. Definitivno, ostani još s nama malo. Ti imaš talenat, tako da od mene jedno veliko da. Hvala, bako. Čoda. Stvarno mi je drago što si se prijavio, jer ovakav show treba da ima nekog talenta poput tebe i takav talenat kao što si ti treba da nađe ovakav show. Bravo. Znači, privatno odgovor je. Moj odgovor je da, veliko da, ajmo! Wow. Ej, Deliću! Stvarno, fenomenalan izbor numere, jer ako nisi znao, pevači moraju da znaju šta treba da iznesu. Da, znam. Pored svog pevača. Ja sam bio u horu 3 godine, brate. Gdje si bio? U horu, znaš šta je hor? Znam, znam, evo kako ne znam. I tako da svaka čast i za odabir pesme i kako si to iznao, baš onako šarmantno. Veliko. Treba još malo se vežbalo, ono. Odlično. Miloše, ti si najviše pogođen ovom numerom, tako da sam tebe ostavio za kraj, da nam kažeš tvoje utiske. Ja sam zadovoljan. Zadovoljan sam sa nastupom, posebno sa Sinanovim dijelom. Ovo drugo ja i ne znam. Ja ovu pjesmu ne znam ovu drugu. Ali možda vidiš, ja te... Ne, o Džanija znam, ja sam njega započeo.
Jungle Assassin, to je već meni strano. Puno uspeha ti želim u horu, puno uspeha ti želim u karijeri pevača. Od mene veliko da i veliki pozdrav. Ljudi, to je bilo to za ovu epizodu. Talenti danas su bili fenomenalni. Na mene je poseban utisak ostavila devojka pušačica kurca. Za vas ne znam, ali... Želeli bi da vidimo više takvih takmičara u sljedećem show. Tako da objavit ćemo sljedeće kandidovanje i nastupanje. Do tada se čujemo i sve najbolje, ostanite uz Baka Prase kanal. Doviđenja. Pa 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 p